GIZ implementira i sprovodi aktivnosti u okviru projekta Otvoreni regionalni fond za jugoistočnu Evropu, energetska efikasnost. Još od 2009. godine sprovodimo aktivnosti na temu energetske efikasnosti. Što se tiče ovog projekta za Srbiju, početna faza počela u decembru 2017. godine i traje do avgusta ove godine. Dakle, projekat je na regionalnom nivou, učestvuju sve zemlje u regionu. Sa gradom Beogradom takođe imamo saradnju na temu održive urbane mobilnosti, pružamo ekspertsku pomoć u izradi njihovog plana za održivu urbanu mobilnost. Takođe podržavamo pilot projekte za izradu plana održive urbane mobilnosti u Šapcu i Pirotu. I grad Kruševac kao prvi grad u Srbiji koji je napravio samostalno plan, izradio plan održive urbane mobilnosti, podržali smo kroz jedan pilot projekat, takođe finansirajući jednu od mera iz njihovog plana. Praktično će na osnovu ovog projekta Piro dobiti jedan izuzetno značajan dokument. Tako, gde će akcenat biti stavljen na alternativne vidove prevoza, kao što su pešačenje, biciklizam, možda gradski prevoz, a da redukujemo upotrebu vozila i na taj način da, recimo, evo primer, smanjenje CO2, što će doprineti na, takođe uticati na kvalitet života građana u Pirotu.